moram da krenem od ovog događaja koji je događaj godine, a to je pokušaj atentata na Donalda Trumpa. Vi ste se oglasili tim povodom. Želim da iskoristim i vaše iskustvo i životno i profesionalno. Kako će ovaj događaj i da li će ovaj događaj imati uticaj na izborne rezultate u Americi? Veoma moguće, ako preživi i ostatak kampanje, pošto ja nisam baš 100% siguran da će se na ovome završiti. Jer oni će ga ganjati, nastavit će da ga ganjaju sigurno sudskim putem, mada vidim da su jednu od ovih optužbi već na neki način odbacili ili se spremaju da odbace. On ima više paralelnih sudskih procesa kojima su pokušali da ga onemoguće uopšte da učestvuju u kampanji, to je bio prvi korak. Oni će sa tim sad nastaviti, a ako to ne bude išlo do kraja onako kako su oni zamislili, ne isključuje mogućnost da ponovo pokušaju da ga likvidiraju i da ga na taj način fizički eliminišu, jer iza toga stoji jedan izuzetno jak ratni, kriminalni, satanistički, kakav god hoćete, ostali lobi, kojom Trump sa svojim izjavama strahovito smeta. Sad odmah napravimo jednu malu digresiju i poređenje. Pazite, u predizbornim kampanjama ljudi govore svašta. Najviše ono što druga strana želi da čuje, odnosno glasači. Tako da ono sve što je Trump govorio u predizbornoj kampanji, što će govoriti, ako bi hipotetički došao na vlast, pitanje je u kojoj i da li će uopšte izvršiti nešto od toga. Tako da tu trebamo da budemo vrlo oprezni. Ovaj preživio je ovaj pokušaj ubistva i to će mu doneti nesumnjivo neke poene. Ta kampanja će još trajati, mislim, kad beše negde zimus, na jesen, kad su izbori. Ima još dosta vremena ispred. 4. novembra, dakle, otprilike 16 nedelja i ostalo. Da, da. Znači, ima još dosta vremena ispred. On sad ima neku prednost, ali to vi nikad ne znate, jer taj američki sistem glasački i birački sa tim elektornim glasovima, kako li se već zove, to je jedna papazijanija koju ja pošteno da vam kažem, ne razumem. Ali znam da je krajnji rezultat uvek bio na neki način iznenađujući i da se uvek neko iznenadio i rekao, vidi bogati, baš u ovoj poslednjoj republici, odnosno toj elektorskoj jedinici, se desilo nešto neočekivano. Šta se desilo neočekivano? Evo, već me hvata smeh. Prošli put je bilo ono kao mi smo odavde iz Srbije sa nekim svojim hakerskim programima nešto muljali po američkim tim sistemima izbornog prebrojavanja glasova. Čak je bila i ta priča, tako da priča ima nešto sasvim drugo, a to je da se i tamo kradu glasovi. Postoje te mogućnosti. Kakve su sad mogućnosti da se to popravi, da se uhvati, da se ispravi, da se ponovi i tako dalje, to je već komplikacija malo veća, tako da ja tu predizbornu njihovu kampanju i trku ne bih posmatrao iz te perspektive ko će tu da pobedi. Jer u suštini, po meni, sasvim je svejedno, pogotovo za Srbiju, ko će da pobedi, jer ovde mi, da li imali levog ili desnog, nama je sasvim svejedno, nama će biti ista politika, odnosno politika njihova prema nama, bit će ista.